ovo je, kako sam video jednu izjavu bivšeg generala Vojske Republike Srbije, 23. put da mi uvodimo povišenu borbenu gotovost. Evo sad je puna borbena gotovost. Iza ovoga je samo upotreba sila, ako ja dobro razumem ove termine. Čemu? I videli ste šta se desilo i zbog čega smo mi prešli na takve mere. Zbog čega? Videli ste to. Zbog čega? Pa ja znam da postoje permanentni incidenti u kopnoj zoni bezbednosti. Zato što je Kurti proglasio punu borbenu gotovost sa svoje strane i one svoje rekao ima da dignem na oružje ako treba. Eto zbog toga. I sad možete li da zamislite, jel mislite da bi trebalo država da reaguje tako što će da kaže? Ne, ne, ja ne mislim ništa. Ja vam ništa, idemo sad svi na zimovanje. Dobro, ja vam samo molim za eksplikaciju, za objašnjenje. Objašnjenje je vrlo jednostavno i dala ga je država, nije to ništa nejasno. Dakle, to znači da smo mi kao država sa svoje strane spremni da ukoliko zatreba možemo da reagujemo da zaštitimo svoj narod.